Crni luk je zlatne boje, ima zlatnu, ono, kako se zove, ono što se ljušti. Bele. Crni luk je bele boje. Drugi naziv za motokultivator je, nemam pojma, freza. Samo ne znam. Znam što je motokultivator, ali ne znam koji drugi naziv. Možda traktor? Ne znam. Evo nek bude tačan odgovor, moj konačan odgovor, traktor. Drugi naziv za motokultivator je freza. Pa to baš za ćurku iz Amerike ne znam najbolje, zato što je Jagodinica zovu ćurane, a poznati smo ponovo Jovanca, miti svetski putnik, tako da ne znam stvarno ko je doveo ćurku iz... Pa mislim da je, pa ajde, ajde neka budu pa Makedonci, oko znam, ne znam ko je doveo ćurku. Ćurku su u Evropu doveli, pa neka budu Makedonci. Buša. Pa ja sam mislila da je to svinja, ali to je krava, ja mislim, ne znam, krava. Buša je stari naziv buša. Prvi put čujem, ali eto, neka bude, ne znam, krava.